dobrodošli u moj kanal. Danas sam tu sa novim videom. Ako se pitate zašto mi je ovako kosa, sinoć sam znači prespavala sa uljem, stavljala sam ga samo na teme i po prvi put sam testirala ovo. Međutim, za sve vezano za ulje treba da prođu nedelje. Međutim, još jedna stvar koju hoću da ispravim, koju sam kupila, videli ste verovatno u prošlom ili preprošlom vlogu, jeste ova maska za kosu. Tako da ću sad da operem kosu i onda ću da stavim masku da mi stoji na hit 20 minuta, toliko vremena imam, i da isperamo da vidimo kakva će biti. Tako da, eto, ja vam se javljam danas. Nije mi sad ovo neki prezanimljiv dan, zato što je radni dan, većinu vremena provodim na laptopu. Isto tako imam neke kurseve koje sam krenula pre otprilike mjesec dana i nikako da ih završim. Tako da, eto, planim sad da operem kosu, da radim malo na laptopu i isprobat ću novu kremicu koju milion vas, kada sam pitala za Kiehl's proizvode, su mi rekli, ste mi rekli, da je dobra ova creamy eye treatment sa avokadom. Tako da ćemo nju staviti čim operam kosu. Evo ovako, na kutiji piše da se drži 10 minuta, tako da ja ću držati malo duže, čisto da imamo bolji efekat. Tu i tu stavim ovako šnalu gore, verovatno kao i svi. Još ovdje da poraste i bit će top. One hour later. Evo ovako, kosa je oprana, nisam stavljala nikakvo ulje. Bože, daleko da se već je sušila, međutim, mislim, nije kao mokra je. Stavit ću zapravo ulje na kraju, hoću sad da pokušam da ponovo izignem volumen s ovom četkom. Želim previše s ovim da sušim, zato što mislim da će mi spaliti kosu. Izgleda malo trenutno kao ludak, ali hoću pustiti da se donji deo samo na kosuši. Sad ćemo tamo da nanesemo ulje. U Beogradu nisam nosila ovdje ono Gizu, mislim da je stvarno odlično. Doduše, ja ga imam fazon 2 godine, nisam iskoristila, zato što mi sve na početku nešto bilo žao. Samo fazon nema šta da mi bude žao, to je samo ulje za kosu koje kao ok, potrošit ću, kupit ću novo i to je to. Tako da sad ovdje sam ponela ovog list, isto stara 100 godine, zato što nekako ja uvijek budem u strahu da kad stavim ulje ću previše izmaciti kosu. Međutim, sada kada sam naučila zašto služi ulje, kako se koristi, tako to, nije mi problem da koristim više. Znači da čekam godinu kad dođem malo da uradim priliv, zato što sam pramenu je baš davno radila i onda mi se vidi tu prilaz. Čak ne znam ni da li dada malo tamnije ili da kao držimo ovu boju, nemam pojma. Ne znam što ćemo s ovom lampom, hajde ovako da stavimo. Okej, nije ni važno. Uglavnom, kosu sam ostavila gore podignutu, napolju pada kiša, zato je meni žao da je sad nešto tretiram, da je uvrćem i tako dalje, to se ne da uvrćem, da sušim uopšte, zato što jako izađem napolju na ovaj pljusak, mislim, gotovo, meni će kosa ovo nikada bude. Uglavnom, ovo mi je stiglo sa Amazona, svuda je ovdje rasprodato i vidjela sam da apsolutno svi jako hvale i tako dalje, tako da ću koristiti narednih par dana. Ja najviše bih htjela da stavljam to tu ovdje oko nosa gdje mi je kao crvenilo. Mislim, aj stavit ćemo i ovdje gore. Stvari što ovdje ni nema sunca, sad kao pa da ja sad treba da razmišljam da li sme to u toku dana, ne sme i tako dalje. I kažem, vidjela sam da se svi živi kuno doba, krema pravi čuda. Čačkala sam ovdje, znači jednu tačku, sad ima tako da oteknem, pa si mi niti krivo šta se radi. Ovo što sam zakačila kosu, znači bolje da nisam, ali ajde. Učujete u pozadini da se nešto krčka, bukvalno to je pasta, današnji dan uopšte nije toliko zdrav koliko je to planirano, ali šta da se radi, tako mi se nagomiraju neke obaveze i onda niti imam život sa sad nešto da naručujem, što znam da mi se neće dopasti. E, inače su mi svi pisali kao da je Honest Greens jako dobar u Madridu i kao dobar je, ali naručila sam pre neki dan, zato što ovdje što god to hoću pravim, je li komplikovanije, meni treba 600 ono činija, dodataka i tako toga, a to bukvalno sad žao mi je da kupujem ovdje, jer znam da to neću vraćati nazad za Beograd. Dobar mi je kao restoran, ali kod nas mislim da je 10 puta bolji fit bar, zato što vam ne daju ono ovoliko kelje i neke salate koju nećete jesti, jer je apsolutno bezukusna. Bukvalno neke jesi supermarketa u plastičnom pakovanju sipaju to bez ikakvog sosa, ulja, bilo čega. Tako da nisam baš oduševljena, kao dobar je sweet potato i sve to, ali ovako nisam oduševljena. Što se tiče današnjeg dana, joj ne znam što vam kažem za plan, ja ne znam kako će se ovaj vlog zvati. Bukvalno ovo je jedan jedini video za koji pojma nemam šta i kako. Knjiga koju čitam jeste ova, želim da je završim dok sam ovdje. I sve vrijeme dok čitam, ja i korištenje sticky notes, želim da na osnovu ove knjige snimim 3
za sad znam sigurno jedan girl talk, vidjet ćemo još naredna dva, zato što mislim da je mnogo dobra tema i to će biti od, pošto sam odlučila snimam vlogmas na kraju 37 dana, apsolutno nerealno, ludo i tako dalje, ali da prilike vlogovi budu tokom decembra i da vam ta prva nedelja naredne godine budu vidi koje vi najviše volite, da malo pričamo i tako dalje. E, a inače ovako sad dok sedim moram da vam kažem, znači, tri stvari koje su mi kao važne. Prvo što me nervira, ali prosto uvek je tako kada je decembar u pitanju, jeste što fokus na mene, podcaste, učenje, kursevi i tako dalje je jako smanjen zato što nemam vremena za to, nažalost. Druga stvar koju apsolutno želim da promenim, znači od januara jeste učenje španskog, jer do sad sam ga kao učila svaki dan po nešto, međutim ja, evo, od 1. decembra do sad ništa se nije promenilo, par novih reči sam naučila, ali gramatiku koja mi je najvažnija, još uvijek ništa. E da, ako koristite Duolingo, baš mi napišite koliki vam je strajk. To je koliko dana za redom, meni je 175. dan i to je samo španskog, ranije sam i italijanski učila. Čekajte, tu su dvije stvari, šta je treća? Pa treća je bila zdravija ishrana, ali kao ne, nije ni sad da ja jedem fast food non stop, uvijek ću pre nego što naručim nebitno, čekaj da mi se King Burger, ne King Burger, kako se bože zove ono, Burger King, Taco Bell i tako dalje, umjesto da jedem to, ja ću naručiti neku zdraviju kao verziju toga, ali opet nije idealno, ja to čekam da dođem kući malo, da jedem neka našokovana jela. Iskreno mi je to onako sad želja, posebno kako se bliže praznici, koliko sam slava propustila, to mi se sad sve jede. Najbolja stvar od svega je što i Dunja dolazi isto vrijeme kad ja, tako da mislim će nam biti baš super kod kuće. I to je bilo to, evo vidite što se tiče moje kose, suši se samo, bukvalno bez ičega. Možemo sad, mislim, ja sam ovo gore kao podigla. Aj, nije neko čudo uradilo. Ja, meni se tamo kuva pasta, bukvalno najobičnije pasta, mislim da ću samo staviti oni crveni sos i to je to. Volumen nepostojeći, šalim se, nije, okej je stvarno. Sad ću sad i malo ulje i na te prve pramenove i to je to, kosa je čista. Samo na sekund sad da vam pokažem koliko mi je poraslo ove male kose. I evo ovdje, ne znam koliko se vidi. Evo ovako, u Madridu je počeo nikad veći pljusak, tako će ovaj dan biti propast. Ali uvek mora u vlogmasu da bude jedan dan. Nije propast, ali prosto kad ne ide sve po planu, što je skroz okej. Nije okej u smislu što mi se pomeraju ove roletne i što duva, znači znate kakva vetrina. Tako da ovaj vlog će malo više biti kod kuće, priča i to. Ja se nadam da vam neće biti toliko dosadno, ali prosto ima ovih dana. I to mi je skroz okej, jer nekad se ja tako vracim unazad i razmišljam ja kad sam imala od 12 do recimo nebitno 17-18 godina i kao sedim kući i gledam serije u fazonu Pretty Little Liars, Gossip Girl i tako to od jutra do sutra, ne gledam tuđe vlogove i budem u fazonu wow kako oni svaki dan nešto radi. Uvijek sam razmišljala o Chiari Ferragni koja vi ne shvatate, ono u toku dana ono stigne da uradi fotkanje, snimi film, doručkuje, ruči večera sa porodicom i uveć izlazi sa društvom, što meni ono, nikada to nisam mogla, prosto moje tijelo mi to ne bi dozvolilo, ja bi se sutra razbolila nakon toliko aktivnosti i to je prosto tako i to je skroz okej. Inače ne znam da li ste primijetili tokom celog vlogmasa, ali ja imam taj problem, ja kada snimam, meni je mozak otprilike minutu napred i non stop mi se dešavaju greške, ali tako neke glupe greške, naprimjer ko malo pre ili ne znam, onom Black Friday haulu sam rekla pudel umjesto puder i tako dalje, znači bukvalno gluposti, ali ide mi mozak brže od jezika, prosto to je tako uvijek bilo. Tako da se ovo pretvorilo jedan skroz cozy vlogić, inače ormar iza mene je otvoren zato što sam ja krenula prevremeno da se pakujem za Beograd. Šalim se, nisam krenula da se pakujem nego da vidim šta ću uopšte da nosim zato što smo toliko poklona nakupovali. To ću vam sve pokazati, 6. januara će izaći, tako da je to ko gleda ovaj vlog da zna. Izaći će svi pokloni što sam ja kupila dragim ljudima i isto ću snimiti sve ono što ja dobijem za novu godinu. Zato što mislim da će biti koristio i možda čak i koristije nego gift guide, zapravo kao vidite što sam kupila. I to je to, ne znam, čak i ovo mogla se pretvori u neki Q&A video, ali mogu da vam kažem par kao pitanja koja sam najčešće dobijala. To je kako mi se čini Španija u odnosu na Italiju, iskreno prezadovoljna sam i presrećna. Jedina stvar koja me nervira jeste ova kiša svaki dan, ali kapiram da to nije ni važno. Gde god, čak i Španija dole koja je pri obali, vidjela sam ovih dana da je svuda kiša, onako jača. Ali ovako, grad ko grad mi je ekstra.
To je to, neću više vas zadržavam. Javit ću vam se malo kasnije ako situacija promeni. Znači, do toga smo došli, dečak, razmišljam, pošto ono kad provedem 5 sati za laptopom u fazonu sam, ajde sad nešto drugo, pošto 5 sati popodne, znači verovali ili ne. Razmišljam čak da odem do teretane da istreniram, ali jako vam mrzim da to radim sama. Na kraju mislim da ću raditi, znate ne, bubble butt workout, tako nešto se zove, tokom karantina mi je to još izašlo. To ću raditi fazon ovdje zato što imam roze strunjaču. To je bilo to. Dobra stvar ovog dana jeste što ćemo kasnije praviti dumplinge. Presmišna stvar jeste što sam ja ovdje izrandala šargarepu. Znači ovdje vidite. I na kraju sam ovo uzela da grickam. Top je. Nešto stvarno volim ovo da grickam. Ali kiša nije prestala. Znači pogledajte ovo. Pada naravno i dalje. Pa je mrak. Ja iz stana nisam izašla. Sedim za laptopom. Ne želim se. Meni je ovo top. Bukvalno ovo je kada bi ste me pitali kao šta najviše želim da radim kada odmaram. To je ovo. Pola sam kesu indijskog oraha. Ovo i sad pokušavam da se fokusiram na to da sačekam lepo do večeras i do večera. A ne da pojedem još 3 obroka između. To je meni najveći problem kada ostavim kod kuće. Mogu nekontrolisano da jedem. Kad kažem nekontrolisano i ne shvatite. Mogu 17 različitih obroka. I to je sve kao, jo, uživam joj, ja ću biti jako srećenija. Ne, u ovome neću biti srećenija, ali će smiriti moje živce da ne gritskam nokte. I da ne jedem bez veze neke gluposti. Jedini razlog zašto sam ja razmišljala danas da izlazim na kraju stana je bio kao, ma top, ja ću da idem do supermarketa. Mislim, baš evo, u kiši sva sam luda da idem. Pogotovo jer želimo da pojedemo svu hranu koju imamo ovdje. Tako da ću kasnije praviti jedne dumplingse i gledati da potrošim sve što imamo u frižderu. Meni je obično ova šargarepa najbolji prijatelj kada nije da pokušavam da smršam, ali samo pokušavam da ne žalim sutra šta sam sve danas pojela. Tako da, eto, to je neka moja ideja. Dobra stvar je da sam odradila mini trening od čitavih 15 minuta. Dobro, nije, 20 minuta. Da li je to pohvalno? Apsolutno nije. Da li sam spremna za skijanje ili nešto tog tipa? Apsolutno nisam. I skoro sam okej sa tim. Tako da, uglavnom, kad me pitate kako imaš motivacije, nemam, iskreno ima tako nekih dana. Kad imam motivaciju za sve, ja bih sad sve drugo radila, sem da izađem napolje, znači to mi se sad trenutno nikako ne radi po kiši, što je skroz okej, ali da istreniram, iako je teretana u zgradi, ne mogu danas, znači ne ide mi se dole. A motivacija što se tiče kao posla, stvari što ja volim sve. Mislim, naravno imam nekih stvari koje ja mrzim, ne volim da radim itd. I onda gledam, kada već znam da neću raditi to nešto što mi je ultra produktivno ili mora baš sad hitno odmah, onda gledam da radim neke druge stvari, kao recimo thumbnailove za videe. Pravim apsolutno sve sama ja. Milion različitih dizajnera do sad me je kontaktirala i to, ali to je jedina stvar koju stvarno ono, pustim seriju, gledam sa strane Gilmore Girls, znači serija koja uopšte nije, kako ga kažem, da gledati se sufosno, ja, šta će se desiti, ne, neće se ništa desiti, kao sve će biti okej. Ali mi je onako serija koju pustim, lagano ne razmišljam, pored toga pravim thumbnailove. Ovdje sad se družim s ovom šargarepom, pa se javljam kasnije, samo da izdržim još jednom 2 sata, pa da pravimo dumplingse. Dok sam se setila da snimim, sam pojela pola, uglavnom, hoću samo da vam pokažem, pravila sam ove što su zapečene, kao sa donje strane, što možete vidjeti, a kad se vratim u Beograd sa Dunjom i sa Stefanom, ako budu raspoloženi, pravit ćemo ove dumplingse od nule. Evo, ja sam sad već spremila za krevet, ja obično ne uspijem da vam snimim na kraju moju kosu kad se spusti ona na elektricano, zato što izgleda sasvim okej, čak je lepo, čak i svenirano, a osušila se samo na vazduhu, tako da to mi se sviđa, mada je efekat jedno 10 sati kasnije. Uglavnom, stavila sam ovo gore zato što želim da ispravim moje maskice koje sam dobila od Pixija pre mjesec, dva, tri, ne znam. Uglavnom, u pitanju su ove shit maske. Ne znam da li je kao gel ili kao papir, sad ćemo to da vidimo. Uglavnom, ima hialuron, kolagen i peptide. Ovo čak nije ni otvoreno, sekund. Kad se otvori, ovako je, znači, cijela maskica. Znači, kada očistite lice, stavite shit masku na lice i ostavite 10-15 minuta i kasnije sve to utapkate na lice i na vrat, što ćemo sad uradimo. Inače, ove su mi trakice super kad mi kosa čista i kad prosto ne želim da se zamaže, znači šta god da radim sa licem. Samo hoću da uzmem neki možda satinski koji će mi bolje biti. To ćemo još vidjeti koliko pakovanje, koliko maska. Da je realno ona savijena. Jedino ne znam ikad da li ima ikakve veze na koju stranu. Zato što ja ovdje imam osjeti jedna strana mekša. Da mislim da sam... Inače, ovaj dan uopšte nije bila tolika propast. Bila je u smislu snimanja.
Ali u smislu završenih stvari, mislim da sam danas urodila najproduktivnije stvari koje su me mjesecima čekale. Raznorazne papire, stvari tog tipa. Jer sam ovdje neki dan i kada sam na putovanju, ono od ujutru do uveče, negdje kao napolje, nešto isprobavam, slikam se s njim i tako dalje. A neke dane moram da provedem i ovako kod kuće. Juj, što je dobro, kako dugo nisam stavljala ovako ove maskice. Inače ja obično sad malo pričam kod što da radim. Ja ne znam da li ovo me ima ova. Uglavnom iscedim ovu masku i jao bože, sve po vodu. Nebitno. Iscedite ovu masku, samo ne kao ja i možete namazati vrat ili preko ovoga. Ovaj tebi što je preživio 7 dana, znači haos. To je bilo to što se mene tiče. Skinem posle ovu masku, bit će mi meka na lice kao i ovaj kad nešto da ovoga stavljam. Sad ono toliko pomeram usta, toliko se čudno osjećam. Uglavnom, to je bilo to što se tiče današnjih dana. Sutra treniram aktivnost, od ranog jutra idem u teretanu obavezno. Tako da ništa, javljam vam se čim sutra ustanem. Ćao, sledim!